veliko snimili da vrašiš jedan epizod. Znači, danas ću ja da probam da povučem prikolicu. Snimio sam prvi deo toga, nisam postavio na YouTube. Znači, ja sad da nastavimo iz prvog lica. Bio sam snimao iz drugog lica. Idemo da krenemo. Znači, bilo mi samo odjednom stalo. Evo ga nastavak, ne brinite se. Samo ovo, stavio sam gumice na telefon. Da mi drži telefon, moj mi izrazimo. Idemo u rekordite, bez tamo. Ajmo rekordite. Umrsila mi se točak, čekajte, lana ti su umrsili. A znak Siberija. Ajmo, krenemo. Ovo će vam uvijek, meni zada preteško. A viš, taj ovo silina, ajmo, tri, četak se izaleta, brrrr. Čekajte, vidim koliko ovo mene vrati. A znači, lol. Brati, koliko me vrati. Da ostavite like, subajte se na kanal ako još niste. Ajde mi ovo da povučemo opet, ispočetak ćemo da krenemo, sad ćemo da krenemo baš do prikolice, da imamo što veći zalet. Svi znaju kako prikolica izgleda, koji pogleda prvi deo. Opa. Ajde ti brat. Eto, to vam se umrsilo. Tako, tako, tako. Znam ti. A, tam. I da. Či razbio. Vidio, mi si umršao, vi prebacite ovaj deo na svom faunu. Ajmo, idemo, rikaj, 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 rikaj. Evo ga, znači brrrr, sam jedan da snima. Snima. Znači brrrr. To. Ajmo, tri, četiri, sad krećemo. Puno para napred. Lad. I da, znači, mi je dosta, brate, prevrnuo sam se. Naopako. Bicikl je bio pao. Vidite koliko sam je ovo radio, brate. I da. To je bilo to što tiče ovog klipa, koliko se video ovaj prvi nastavak i drugi nastavak. Slupite like, subscribe se na kanal ako još niste. Pozdrav!